Ja sam u sezoni nekoliko dana, nedelju na gradilištu i verujte mi da mi je najlepše na gradilištu. Je li tako? Najlepše mi je na gradilištu. Sa radnicima? Naravno, naravno. Kad vidim da se nešto stvara, da kilometri polako idu, da se tuneli probijaju, to mi je veliko zadovoljstvo. Najviše volim da sam na terenu. Naravno, ima puno obaveza i u kancelariji, na sastancima. Naravno, ali ovaj teren je teren. I sada, posle dve godine, dragi Dmitre Đuroviću, direktor Koridora Srbije, ponovo sa nama. Ovo sam teo da napravim na malo iznenađenje. Naravno da je ovo bio jedan ovako jednočasovni tada intervju. Danas obećavamo, dragi gledalci, će to biti puna dva sata. Znači, od 10 do 12 iskoristite šansu u šesnaestericu. Nemojte da budete kao naši fudbaleri. Kada ste u šansi, u prilici, dajte gol. To i od vas očekujemo, i od vaših koridora. Ja sam tu da branim i dokazujem. Vi ste tu sad da kažete i da dokažete i da pokažemo danas našim gledalcima. Puno puta je bilo priča o koridorima. Ne štedim se od kada sam na neki način u toj priči, u smislu da pratim na sebi svojstven način ono što se događa i da se konačno uverim na licu mesta na terenu kako to sve izgleda. Naši gledalci nisu u takvoj šansi, nisu u takvoj prilici, zato smo tu danas i hvala vam na ova dva sata koje ste nam danas posvetili. Hvala vama što ste me ponovo pozvali i hvala na ovom divnom šlagvortu koji ste pustili, jer ja na ovo mogu da kažem samo jednu stvar. O nama govore dela. Dve godine posle toga vidjet ćemo da li je ovo što sam sad rekao istina, a ja znam da jeste. Pa naravno, to je bilo neki 5. februar, koliko se ne znam, 2014. godine, pre dve godine je to bilo. Mi ćemo neke arhivske materijale prikazivati tačno pre godinu dana. Nekako u ovo vreme ste bili gost, tada smo pripremali, ja moram da pohvalim i produkciju Koridora Srbije, besprekorno se to obavlja, radi, dokumentuje. I kao što smo videli obojica u pripremi za ovo vaše gostovanje, to je zaista veoma važno da se zabeleže svi procesi u toku rada. Tih procesa ima mnogo, mnogo problema. Pa ajmo sada da krenemo malo uopšte. Tada ste pričali pre godinu dana i pre dve godine ste pričali o nekim problemima različito kategorisanih. Ajmo da krenemo prvo. Šta je sada u tom smislu ostalo pred koridorima, pred vladom Srbije da se rešava, da bi konačno u nekim rokovima koje ste pričali i koje ste obećali sve to završili? Da vam kažem nešto, problema je bilo, ima ih još uvek, ali ih ima jako manje. Iz jednog prostog razloga rešavaju se. U vreme koje ste prikazali, prilog od malopre, mi smo tad imali 243 započeta mosta, imali smo 12 započetih tunela. Ja ću vam danas dati informaciju da je od 243 mosta, 205 mostova fizički završeno, da je od 12 tunela, 10 tunela probijeno, ostalo je samo tunel Manele i tunel Predajane, da se probiju, što će biti u narednih nekoliko meseci, tunel Predajane narednih mesec dana. Znači, to je činjenica. Od 12 tunela 10 smo probili. To znači da ide svojim planiranim tokom sve ovo o čemu pričam. I sada odmah da vas pitam, a mada će to možda biti i kraj današnjeg druženja i današnje priče, 2017. godine, ta čarobna godina kada ćemo konačno okrenuti tim nekim našim autoputem od severa do juga u oba pravca, u oba smera. Meni sad mnogo lakše da razgovaram. Ja znam da gledalci nemaju prilike da vide sve ono što se dešava na terenu, osim kada televizija vaša i neke druge televizije to prikažu i zabeleže. Međutim, dve godine kasnije mi imamo rezultate. Prošle godine smo pustili u saobraćaj 64,2 km paralelnog puta i 64,2 km autoputa i 20 km paralelnog puta. To su oni nekomercijalni, je li tako? Nekomercijalni je paralelni put koji povezuje mesta između autoputa koje su faktički presečena izgradnjom autoputa. Tako je. Ove godine će biti završeno 107 km autoputa u punom profilu, u prvoj polovini sledećeg godine 49,8 km u punom profilu i to je, ovo što ste vi malo pre rekli, put ka Makedoniji
i Grčkoj završen u potpunosti, put ka Bugarskoj završen u potpunosti i onaj deo za koji su koridori zaduženi, to je od Ljiga do Preljine, započeti projekat 2012. godine, će biti završen od Ljiga do Preljine, to je 40 km i 400 metara avgusta već ove godine. Ali kompletno sve će biti završeno u prvoj polovini 2017. Meni moja čarovna lampica kaže da je neko na telefonskoj vezi. Izvolite, odakle zovete? Dobar dan. Halo? Halo, dobar dan, zovem iz Beograda. Izvolite. Slušamo vas. Pozdravljam nešto vas i vašeg gosta. Kažete. Imao bi jedno pitanje. Ovoj Srbiji ne treba... Ovoj Srbiji nije potrebno, potrebno je, ali nije sve u građenju mostova i tunela i koridora, a penzije smanjiti i nikad ih ne vratiti. Čekajte, polako, ajmo polako. Malo menjate temu, ali sve jedno. Ko vam rekao da neće se vratiti penzije? Gde ste to čuli? Pa verovatno, možda za 10 godina, po 1% to može biti 10 godina. Nemojte tako, ajmo da pričamo, tu ste za ovim stolom, sa nama ste, znači potpuno ste ravnopravni, ajmo da pričamo onda kao da ste ljudi, nemojte da pričate kao neko ko se ni u što ne razume. Za 10 godina, znači vi kažete. Pa slušajte da se vrati za 10 godina, daj Bože da... Da, po 1% 10 godina. Eto, super, eto. Hvala vama što ste se javili u svakom slučaju. Možete, naravno, da se javite i ja vas molim da se javite ukoliko imate pitanja. Rekao sam, iskoristite tu šansu u 16-tercu. Pitajte, postavite pitanje. Sa nama je danas sve do 12 sati gospodin Dmitar Đurović, direktor Koridora Srbije. I pričat ćemo o tome i pokušat ćemo da vam dočaramo, mada dok čovjek tamo ne ode, dok ne pogleda, ali teško da će naši gledalci moći da odavljaju. Ako mogu samo gospodinu da kažem na veliko zadovoljstvo i moj otac je penzioner, znači, hvala Bogu da je zahvaljujući premijeru gospodinu Vučiću i ovoj vladi su penzije počele da se vraćaju, da su stabilne, da stižu na vreme, da penzioneri naši koji su to pošteno zaradili mogu da računaju na taj novac. Hvala Bogu da polako, korak po korak idemo napred. Ajde sad ovako, ajde malo smo skrenuli sa teme, neka, ajde, malo ćemo da to elaboriramo. Pa vidite, šta je meni nekako... Prava stvar, pazite, sad je predizborna kampanja, raspisane su parlamentarni izbori, odnosno sad ćemo znati uskoro i kad će to da se dogodi. Pa zar mislite da je onda bilo pametno da bilo ko pravi nekakve ovakve korake, da ima nekakvu nameru da nešto lakira i tako dalje. Konačno, ovi koridori o kojima danas pričamo su punom parom radili pre godinu dana i pre dve godine. Tada nije bilo ni pomena o nekim parlamentarnim izborima, tek su bili koliko su. Ako smijem da dodam i pre tri godine. I pre pa da. I pre tri godine. Samo se nije videlo. U početku, kraj... Pre tri, tako je, bravo. Ja sam postao direktor koridora odlukom vlade oktobra 2012. godine. U 2013. godine, znači, trebalo je pokrenuti točak koji je 40 godina stajao. Neke stvari moraju da se nazovu pravim imenom. Međutim, ono što je činjenica, činjenica je ono što mi danas vidimo, ono što smo počeli da koristimo, činjenica je za puteve koje smo pustili u saobraćaj i činjenica je da ćemo do polovine 2017. godine imati završeno ono o čemu pričamo, maštamo i sanjamo već 40 godina. A iznad svega, ja to često pominjem i pomenut ću danas, kad god budem imao priliku, sigurnost građana je na prvom mestu. Jedan spašeni život zbog izgradnje autoputa nam daje motiv da radimo još više, još bolje. I ja se nadam da izgradnja puteva neće stati nikad ova vlada, sadašnja, kada završi poslove koje je planirala, kad ja ne budem više direktor koridora, neka budu neki drugi, mlađi, pametniji i tako dalje. Znači, ne treba da stane gradnja i treba da se gradi bez obzira na političku situaciju u zemlji, što ranije nije bio slučaj. Upravo kažem, nije ovo rađeno zbog toga da bi se skupljali predizborni poeni u kampanji i tako dalje, nije bilo reči o tome, a radilo se. To ćemo uskoro da krenemo na to putovanje. Samo prvo, naravno, vi da čujemo odakle vi zovete. Halo, izvolite. Ja samo molim, ako možemo da ubrzamo tu celu priču, nećemo imati vremena za ovoliko čekanje. Izvolite. Stišite televizor, pod jedan. Stišite televizor da možemo lepo da pričamo. Izvolite. Halo. Jel me čujete? Ma čujem, super, samo kažite. Evo, u programu ste. Pa šta, evo, slušajte sam,
vas slušate. Pa da, sad čujem da sam... Da, stišajte, ajde za sve ja ovo pustu. Stišajte televizor. Lepo je to sve što vi pričate, evo, ja sam ugasio TV, ja vas ne čujem. Ma, ma vidno šta vi kažete, ajde kažite. Da, pomenem Jugoslava Petrušića, recimo. Jugoslav Petrušić je još pre 5 godina rekao, kaže, jer vi mislite da oni prave te puteve, da se mi vozimo njim. Ti putevi se prave za NATO pakt, da oni išli od Albanije, od Tirane, od Luke, tamo Drac, to nisu išta ti ja znam. Znači, to se pravi za NATO, a ne za NATO. U što mi je drago što sam donao ove materijale danas. A u što mi je drago. Odakle ste, odakle mi zovete? Recimo, vi sad u kući nemate od čega da živite i vi sad radite nove pločice u kupatilu. Šta će nam autoput? To je čista glupo. Pa da, kako da ne. Baš mi je drago što ste se javili. Pa čekaj, treba ti fabrike da od nečeg zaradiš, da negde radiš, da nešto imaš. A ne da sad betoniram ja dvorište, a nemam traktor, bacimo i sve, pa nam je gume ili šta će znam. To je toliko od nas. Hvala puno. Hvala puno vama što ste se javili. U svakom slučaju, svako ima pravo na sobstveno mišljenje. Vaše mišljenje je takvo, a mi ćemo danas da pogledamo zašto. Gospodine Dmitri, šta kaže ovaj gledalac? Nije bitno, kaže, graditi puteve. Bitno je da radimo fabrike, ne znam kako se grade fabrike bez puteva, to mi je posebno jako zanimljivo. A druga stvar, eto čujete, ovaj, jedan ovakav komentar. Naravno, putevi donose boljitak za sve nas, donose bolju ekonomiju, donose nove firme, donose nove investicije, domaće, strane i tako dalje. To je ovaj, jasno ovaj, svima. Gospodin Jugoslav Petrović, koga ste malo pre spomenuli, čujem da je pre 5 godina rekao da se ne pravi za nas, naprotiv. I to je veliki uspeh ove vlade i svih nas. Ovi putevi se prave ne više, kao što smo na početku rekli, da bi naša deca koristila. Ovi putevi se prave i završavaju da bismo koristili mi na prvom mestu i naša deca da mogu da se bezbednije i brže i sigurnije voze. Dobro, ja bih sada volao da, evo vidim da opet imamo nekog pored telefona, ali ajmo se da napravimo jedan dogovor. Kao što vidite, potpuno smo otvoreni za sve vrste ovaj, javljenja i samo vam sugerišem da se držimo maksimalno teme. Čuli smo ovo mišljenje, vidjet ćemo koliko ste u pravu i da li ste uopšte u pravu. Hajte vi sada, iskoristite ovu priliku i posle toga krećemo polako da idemo kroz te koridore da biste konačno videli šta se ovdje... Mi ćemo imati vremena. Izvolite, halo. Imamo li nekog pored telefona? Halo. Da, izvolite. Halo. Me čujete? Da, čujem vas, izvolite. Nešao. Molim. Halo. Pa čujem vas, šta se događa? Čujem vas, izvolite. Halo. Čujem vas, ajde još jednom. Izvolite. Alo. Ništa. Znate šta? Ne znam. Pitanje za vašeg gosta. Ne možemo ovako, stišajte te nizu. Ako nema hleba, ako nema egzistenciju, kako mi razmišljamo o putevima, kako zadužujemo ovaj narod svake godine po nekoliko milijardi. Vi ističete Vučića, pa Vučić je mali Tito, mali Sloba, Dačić. Vidite šta se radi u ovoj našoj zemlji. To je strahota, katastrofa. Nema reči. Ajde da vidimo šta se radi u zemlji. Hvala vam na javljenju. Držat ćemo se malo koridora. Ja se izvinjam. Ja čekam godinu dana na ovo gostovanje. Kažem, slobodno se javljajte, sugerište, pitajte, pričajte, ali hajmo da krenemo malo kroz ovu priču. Meni je jasno da mnogima smeta što se vidi šta se radi. Vide se rezultati i na putevima i u ostalim segmentima. Vide se firme koje dolaze, vide se boljitak, vide se stabilnost. Nasredili smo zemlju koja je bila pred bankrotom, a danas imamo stabilnu državu koja sigurno ide napred. Tako da, naravno da se vidi. Ja bih sada krenuo, idemo sa istočnim krak koridora 10, to je 80, je li tako? Ajmo samo da to prevodimo na srpski jezik našim gledalcima. Koridor 10, dva pravca, jedan prema Bugarskoj, jedan prema Makedoniji. Znači, idemo prvo sa prvim pravcem ka Bugarskoj. Idemo da pogledamo sada tu pokrivalicu uz vaš komentar, gospodine Đuroviću. Znači, završili smo politički deo emisije. Evo, gledamo koridori Srbije, dakle... Znači, ovo je pravac od proseka do bugarske granice. Deo koji gledate je prosek Crvena reka.
Na ovom delu ovo je izuzetno težak deo, jer završetkom ovog dela Prosek Crvena reka smo obišli Sićevačku klisuru sa 1000 nezgodnih mesta, situacija u kojima smo imali mnoge nesreće, tako da je ovaj deo koji sad vidite najteži deo na deonici od Niša ka Bugarskoj. Ovaj deo, prosek Crvena reka, se sastoji iz tri deonice, odnosno prosek do tunela Bancarevo, sam tunel Bancarevo i Bancarevo Crvena reka. Ono što će... recite nešto. Ne, sad ja gledam, pa vidim da su tu i potporni zidovi, i ove kosine. Jeste, evo što sad nešto treba se uradi. To je kosina, čuvena kosina C4S. Mi na ovom delu izuzetno je zahtevno, jer imamo 27 kosina u delu od tunela Bancarevo do Crvene reke. A ovo što sad vidite je kosina C4S. U tom delu do tunela Bancarevo imamo 9 kosina. Ta kosina je prvobitno bila predviđena da košta 12 miliona evra. Kvalitetnim preprojektovanjem, kontrolom i ostalo smo uradili, urađen je novi pregled za 6 miliona evra, međutim, izvođenje i rešavanje ove najproblematičnije kosine na celoj deonici od proseka ka Crnoj reci će nas koštati 2,2 miliona evra. 9 miliona i 800 hiljada evra je ostvarena ušteda u odnosu na ono prvobitno i planirano. A pogledajte šta bukvalno radimo. Znači, imate planinu, imate brdo, imate tešku zemlju, zovu je Crvena reka, neka vrsta gline koja se dosta kruni. Znači, između svega toga treba proći i treba zaobići tu Sićevačku klisuru. Ovo je već tunel Bancarevo. Dužina ovog tunela Bancarevo je 750 metara. Kao što vidite, obe tunelske cevi su završene. Rade se betonski radovi, odnosno bešačke staze, i priprema se za asfaltiranje. Odavde se skoro i ne vidi, gore je jedno ogromno brdo. Ja prvi put kad sam došao, kad smo krenuli s ovim tunelom, verujte mi da sam se uplašio, trebalo je stati na ivicu i tako dalje. Ovo je sad već Crvena reka. To je deo puta koje smo pustili 30. decembra prošle godine. I ovde je važno da napomenemo da smo, radi bezbednosti građana, radi korišćenja autoputa, ovaj put odlučili da pustimo, i on je asfaltiran u dva sloja asfalta. I poslednji sloj asfalta će biti urađen čim nam vremenski uslovi to dozvole, znači kraj marta, početak aprila, u toku aprila će biti presvučeno sa poslednjim trećim slojem, habajućim slojem takozvanim, i kompletna deonica će biti završena. Za sad se koristi, da kažemo, privremeno. Ja sam i opet fasciniran, svaki put kad gledam ovakve snimke, drago mi je da sad možemo da širokom auditorijumu pokažemo, prikažemo, da vide ljudi, oni koji nisu bili u situaciji, da na ovaj način pogledaju šta se radi, kako se radi i kako to sad sve izgleda. Evo, dragi prijatelji, sad gledamo ono o čemu smo do skoro samo mogli da maštamo do pre neku godinu. Vijuga sada taj autoput kroz Srbiju, i to ne samo u jednom smeru, ne samo u jednom pravcu, nego eto, na neka tri praktično pravca, je tako? Tako, koridor 10, tako. Koridor, ima čak dva pravca, koridor 11, Južni Jadran. Takođe, o svemu ćemo tome na tenane. Ovo kad gledamo izgleda kao neka druga država, međutim... Da, to je naša država, ovo je Srbija. Eto, recimo, ovo je Srbija. Ovo je, kad se pusti autoput i kad čovjek prođe kolima autoputem, ne vidi i ne zna šta smo sve uradili. Na ovoj deonici, znači 85 mostova, 5 tunela i tako dalje. Jednostavno, kad se završi, onda se sve to zaboravi. A dok se gradi, ne vidi se, ali ovo što vidite je delo naših... naših ruku i naših poslovnih partnera, i ono što je ova vlada preuzela na sebe odgovornost da završi, i mi to radimo. Sad smo već sišli sa autoputa u Čifliku. Ovo je sad već deonica Čiflik-Staničenje, dužine 12 km, kompanija Rubau. I tu smo isto tako, vidite ovde sad na snimcima, levu stranu autoputa pustili u saobraćaj, koji je u potpunosti završen sa sva tri sloja. Radi se desna strana. I opet se vraćam na to, podigli smo nivo bezbednosti. Na tih 24 km vi danas vozite potpuno sigurnije, i od 31. decembra na ovamo nije bila ni jedna saobraćajna nesreća sa nekim tragičnim ishodom i tako dalje. Što je uspeh i što je cilj.
što je cilj, jer svakodnevno imamo tu crnu kroniku punu. Evo, juče se to tako nešto dogodilo, cela porodica sletela negde, izgubili ljudi kontrolu. Zašto? Deca su ostala živa, troje dece. Bogu hvala su bar dece, to znate, jel tako? Znam, naravno. Znači, naravno. Imate to, imate četvoro dece, pa pretpostavljam da... Da vam je stalno to na umu, ta bezbednost o kojoj govori? Meni jeste. Sećam se još kao mladić kad sam išao u Grčku sa jugom, koliko mi je sati vremena trebalo. Vi ćete danas od Niša do granice da stignete za sat vremena, ne danas, nego početkom, odnosno u toku 2017. za sat vremena. I to ne može niko da više ospori tu, ne može više niko da šutira penal i ne treba golman i ne treba niko da brani. Ovo što vidite su rezultati i to su dela. Ovo je deonica... Da. Slušam, recite. Ne, samo da gledam, ja vas slušam. Znači, ovo je deonica koju radi kompanija Rubau, španska kompanija, odlično radi, u roku će biti završeno. Ovaj deo deonice će u potpunosti biti završen do kraja ove godine. Kad završimo celu traku, pa ću vam pokazati Ja neću uopšte da požurim ove slike, jer konačno zato smo se danas i dogovorili da se nađemo i da dođete, da odvojite vreme. Ja znam da biste možda i sad srcem i dušom više volili ste tamo negde, to ste rekli na početku samo. I još pre dve godine ste imali takve želje. I dalje je tako. I takve ideje, da budete na terenu. Najlepše je na terenu i tako. Pa ovaj deo puta od Niša ka Bugarskoj, ukupne dužine 86,7 km se gradi. Do kraja ove godine će biti pušten veći deo trase, ostaće da se završava nekih 11 km, to ćemo videti kasnije. Imamo i 20 km paralelnog puta koji radimo, koji povezuje mesta koja su ostala odsečena. I svakako svi mi, i naša vlada, i svi koji učestvujemo, i svi građani moraju i treba da budu ponosni na ovo što se dešava i na ovo što se rešava. Kamo sreće da se ovo sve završilo 60. 70. 80. godine. Bilo bi nam bolje svima nama. Imam ja još par iznenađenja, gospodine Đuroviću, za vas, ali sve je nekako polako i kada dođe vreme. Sada vidim da mi ova moja čarobna lampa govori da nam neko želi da se priključi u ovoj priči. Izvolite, odakle vi zovete? Halo? Slušamo vas, izvolite. Halo? Da, izvolite, odakle zovete? Odakle zovete? Dobar dan, u programu ste. A ovo nešto danas, nešto nam danas ne ide. Slušamo vas, izvolite, neću morati moći više ovo. Halo? Kažem, izvolite, u programu ste. Halo? Ništa, sa nekim drugim ćemo imati više sreće. Evo ovde s leve strane ste mogli da vidite da bismo mogli da koristimo, paralelno izgrađujemo puteve, vrlo često primenjujemo tome da napravimo neke privremene devijacije. Jer da biste izgradili autoput, morate da presečete postojeći put, regionalni put. To je devijacija. Jeste. Morate da napravite, imate pozicije gde presečete komunikaciju između dva mesta i tako dalje. Da bi se završio autoput, sve to mora prvo da se reši, pa tek onda da se pristupi završetku izgradnje autoputa. Na ovoj deonici... Znači, interesantno je samo spomenuti da osim 86 mostova, od kojih je 67 gotovo, imamo i pet tunela i da su svih pet tunela probijeni. Evo, ja bih vam sad pokazao... Ja ću da budem stativ. Evo, ovako, jer se vidi ovo. Sad će naš dragi kolega Nuši da nam ovo prikaže. Evo ga, tako nekako, da vidimo. Evo, sad će da... E, dobro. Evo, ja šta bih volao da prikažem. Znači, ovaj deo, ovde je završetak autoputa kod Niša, pa skroz do granice sa Bugarskom. Sve ovo crveno što se vidi, to je autoput koje je trebalo izgraditi. Ovo je deo autoputa koje smo završili, ovo je poluprofil. Šta je važno? Od Crvene reke do kilometar od granice će biti završeno do kraja godine. Ostaće nam kilometar, odnosno čuveno gradinje, pre same granice neki 750 metara, vrlo problematično, brdo i kosina. To ćemo završiti u prvoj polovini sledeće godine. I ovaj najteži deo, znači od proseka do Crvene reke, znači čime zaobilazimo skroz Sićevačku klisuru, taj deo će biti završeno prvih 12 kilometara do kraja godine, tunel Bancarevo će biti gotov, a u prvoj polovini sledećeg godina će biti završeno ovih drugih 10 km. Znači, od
86 km, ostaće nam za prvu polovinu ovde 10 km i ovde 1 km, a sve ostalo će biti gotovo, a bit će u funkciji od Crvene reke do Dimitrovgrada. To je veliki uspeh za sve nas. Saobraćaj, kao što znači, godinama koji je tu bio izuzetno otežan i mnogi kamioni su nas obilazili zbog toga i naša država je mnogo novca gubila. Mi ćemo u jako kratkom roku, da kažem već u prvoj polovini 2017. godine, 90% tih transporta i tih firmi i tih država koje nas obilaze vratiti ovde, jer smo mi ipak najkraća ruta. Ajde da pokušamo da se dogovorimo, dragi prijatelji, gledalci, gledateljke. Ajmo da budemo brži prilikom uključenja, da ne viče ja stalno ono halo. Kad kažem halo, imate minut, ajmo po minut. Postavite pitanje da bismo mogli da od gospodina Đurovića dobijemo adekvatan odgovor. Izvolite, halo, izvolite. Ja ne znam zašto se ne čuje, čujem. Halo, da li me čujete? Da, mi vas čujemo savršeno, izvolite. Nego, ja vas uopšte, ja vas jedino preko televizora, čujem, ovako ne. Ajde, da u redu je, postavite pitanje, odakle zovete? Inače, evo sad ću da postavim pitanje. Ja inače živim u Medaku 2, verujem da gospodin zna gde je to. U Medakoviće ulici, Medaku 2. Želela bi nekako da nas blagoslove, vi znate da smo mi već više puta zvali na voditelja sad, Zlata, da bi nam nekako sredili ovde, ovaj park, ovo tu smo toko odimali u Ciginoj ulici. Pobrkali ste, Lončić. Srce moje tlako, da nam nekako gledaju, da nas blagoslove, da nam naprave to, da nam nije autoput, nego nam je park. Mislite da koridori Srbije vam tu po... Hvala vam puno što ste zvali, to ćemo u četvrtak. Hvala i prijatno. Ajde, inače kad dođu ovamo, ja ću da ih kritikujem. Ma kritikujte vi sve, ma vidite smo otvoreni. Svako se javi kaže šta želi, šta misli da treba da kaže i bit ćemo dosledni u tome. Dakle, dobronamerna kritika je uvek korisna. Naravno. Ajde, kad bude bilo... A kad dođe gospodin Glavaš Darko, a ne gospodin Dmitar Đurović, malo ćemo tu da sačekamo. Četvrtak je u pitanju. Dobronamerna kritika nas uvek tera da budemo bolji, vredniji, da još više radimo tako da... Tako da su telefoni dalje otvoreni i sada ću ja bi malo predložio da se krenemo malo obrnuto. Sad mi je nekako deplasirano da gledamo ovo isto od pre godinu dana kad smo već videli kako sad izgleda, ali sad predlažem samo da se ja snađem malo u ovim papirima, nisam to, potrudit ću se da budem vešti za godinu dana kada opet dođete. Ali ajmo sada da vidimo Arhiv 2. Da ja završim pute pa da se zamenimo onda. Šta? Da ja vas zamenim ovdje. Da budem asistent. Mislite da je nešto lakši posao, jel? Vidite kako to izgleda sa narodom ovako, direktnom kontaktu. Naravno da imate pravo na sopstveno mišljenje. Jedino pravilo, gospodine Đurović, ovde koje važi, to znaju naši gledalci, jeste svako ima pravo na sopstveno mišljenje i da se javi i da kaže, nikoga nećemo da vređamo. Pritom, ovo je otvorena kuća i naravno da ste i vi domaćini, baš onoliko koliko ja kada naši gosti dođu. Smatrate se domaćinima za ovim stolom. Volio bi sad da krenemo u broj 8 za našu milu i dragu režiju. Arhiv 10, znači koridor 10, južni krak SN-10-5, ali pre godinu dana. Pa vas molim da se malo... To su ta iznenađenja. To su neka mala iznenađenja. Dakle, pre godinu... Znači, to je premotavanje, nekad i sad. Pratite mi šta vi radite. Biće i premotavanje. Ali samo da vidimo ovako. Da pogledamo malo te scene, odnosno slike od pre godinu dana, pa ćemo posle da se premestimo u ovo vreme sadašnje. Ovo je, evo piše, koridor 10, je li tako? Jeste. Ovo je deonica Grabovnica Grdelica. To je deonica koju ćemo mi za mesec dana, tačnije 10. aprila, pustiti u saobraćaj. E, sad gledamo kako... I baš vam hvala što ste to pustili, jer ovde se vidi ovaj čuveni kamenorezac i deo puta koji je tad bio, da kažem, u nekom početku. Ovo je lakši deo puta. Ovde nema arheoloških nalazišta, nema nekih velikih mostova, nema tunela. Mislim, ovo što ste videli, to je sam početak trase, tih nekih 700 metara. Da, sad malo ima obilje tih materijala, pa onda čovjek nekako... Ali vidimo da se radilo i tada, pre godine dana punom parom. Da vam kažem, sad ne bi mogli da pustimo put da se onda nije radilo, ali... Ajde! Stvarno? Ali baš divno što ste pustili, ovo je tunel Predajane. Evo kako izgleda. To je početak radova na tunelu Predajane. Dužina ovog tunela je 1050 metara, jedna ceva 850 metara, druga ceva. Mi kad kažemo tunel, mislimo na jednu. U stvari, mi pravimo dva tunela u jednom, probijamo dve cevi.
To je tunel koji mi planiramo da probijemo u narednih mesec dana i to će biti 11. od 12. Ovo je već tunel, to je tunel predajen još uvek i dalje. Mm-hmm. To je sasvim druga slika, vidjet ćete posle. Ovo je sad već kompanija Integral, to su mostovi Morava 1 i Morava 2. Sve je to datum, koliko vidim, pre godinu dana. Jeste. Vidimo kako su tada izgledali radovi. Što vi kažete, radilo se, naravno i tada se radilo. Sad ste mi dali jednu ideju da se mešamo u vaš posao, a to je da napravimo ono kao nekad i sad. Evo, sad će biti, sad će biti. Složili ste? A evo, sad ćete vidjeti. U nastavku imamo sad. Ovo je nekad, imat ćemo sad. A imat ćemo i za mesec dana otvaranje. Znači imat ćemo sve to... Ovo je tunel Manajle. Tad smo ga započeli. Ono što ste vidi, malo pre su bili prvi metri. 1808 metara, najduži tunel. A ovo je deonica... Ovo je donica koju gledamo sad, Vladičin Han, Donji Neradovac, 26,3 km koji smo pustili u potpunosti u saobraćaju. To je donica koju je premijer nazvao i rekao da je kao pista i jeste kao pista. To je donica koja je tad, evo vidite, bila u nekim radovima na nekih 60%. Uglavnom, ta donica je završena. Ovo je sve prava cesta. Znači, nema šutiranja i nema golmana, nema potrebe da se brani. Rečeno, urađeno, završeno, to je to što gledamo. E pa super, ajmo sad ono nekad i sad, ovo je bilo nekad, pre godinu dana, ajmo sada, to je naš prilog, odnosno broj 2, pokrivalica S75. Izvolite, gospodine Đuroviću, ovo je sada. Odnosno, pa neki dan. Fali mi muzika, ne mogu bez muzika. Pa daj muzika, pa dajte muziku, molim. Pa prilog sa muzikom, ne mogu. Molim vas sa muzikom. Eto, to je. To je deo. Broj 2, S75, to je to isto. Ajmo sad. S75. Prošle godinu dana. Evo, ono što ste videli malo pre na početku, ima i muzike, divno, hvala. Ništa. Ono što ste videli malo pre na početku, to 10. aprila završavamo i ovu deonicu Grabovnica Grdelica, 5,6 km, kompanija Terna, puštamo u saobraćaj. Izvinite, da li smem da se osetim pozvanim? Na otvaranje. Ali ovo pored vas da budem gore, gde vi tamo? Pozvani ste. Pa molim vas, jako ovako, iz prve ruke sada. Urgiraću. Pa nema ovo da niste njih novinara. Ozbiljno ću sada da se žalim, evo tu je Bilje, pa ću da se žalim njoj posle emisije. Ne možeš da priđeš koliko je to gužva. Mislim da ćemo imati prilike i to da vidimo. To ne može čovjek da stavi, ni na jedan stativ ne može da zabodeš kameru. Veliko interesovanje, e sa šta mene samo boli? A da dođete dan ranije? Samo šta me boli u celoj toj priči. Šta da radim sve dan ranije? Pa nema gužve! Pa tad nema gužve, tad je ona poslednja inspekcija, ja sam vam tamo, odredit ćemo najbolje mesto i... Jel hoćete? I onda ću da stojim celo i da ne dam nikom da priče. Slušajte, meni je jedna... Evo da vidimo samo... Ajde. Odemo snimati. To su ti 5,6 km koje puštamo u saobraćaj. Dobro. Eto, prošlo je sad, dobro, nema veze. Evo smo sad kod tunela Predajane. Rekao sam malo pre ste videli da je početak, ovo je ulazni portal tunela Predajane. Šta su ove cevi što izlazi iz tunela? Je to za ventilaciju? Tako je, za ventilaciju. To je za ventilaciju. To me uvek bilo kopkalo. E, gledamo, da li smo... Mi smo sad u tunelu. U tunelu mi smo trenutno 60 metara još ostalo da se probije cev. 60 metara. Mislim da ćemo videti taj vrh, kako oni to zovu, radova, kako napreduju radovi. Da li smijem da kažem da sam ušao unutra i su mi izbacili na glavačke napolje? Niste imali opremu, šlem? Nisam imao ni šlem, ni ono, i onda su mi izbacili, i sad kad nešto razmišljam, hvala im na tome. I hvala vama, pre svega, što vodite o tom aspektu. Znači, bezbednost radnika na terenu je presudna da bi to sve išlo kako valja, kako treba i po propisu. Naravno, ti propisi nisu bez veze izmišljeni. Jer gledamo kako to izgleda kad se radi, pršti tamo sve. Jeste. Beton se... Ono što smo videli malo pre na snimku da je to bila zemlja i početni radovi, to su sad već radovi koji se polako privode kraju. Sa leve strane sad od ovog puta, ovo je ovaj lokalni put, je li tako? Jeste, to je taj deo. Znači, kad završimo Grdelicu, imamo taj deo od Caričine doline do Vladičinog Hana. Imamo to, taj deo je 28,7 km, najteži deo, kao što je tamo Sićevačka klisura, ovde je Grdelička klisura. Tih 28,7 km treba zaobići. Evo, ovo što sad vidimo je Morava 1. Most. Most se zove Morava 1. Ima Morava 1, Morava 2. I onda idete ovako. Most, tunel, most, tunel. Tako to ide. Da. A u jednom delu Grdeličke klisure
smo morali da pomerimo reku u desno 150 metara, prugu desno 150 metara da bi napravili prostora za autoput ka Grčkoj, u brdo jednu traku, ne jednu traku, tri trake, ali jedan pravac, onda drugi deo pravca iz Grčke ka Nišu na 50 metara u brdo i na 100 metara regionalni put. To je toliko zahtevno da ja ne mogu ni da vam opišem, ali kao što vidite, radi se... To je sad snimeno pre nepunih dve nedelje, tako nešto. Vidim. Skoro. Ovaj deo je takozvani Momin kamen. To je takozvani deo Momin kamen. Jeste, tu smo imali dosta dugo zastoj radova, ali smo uspeli da se probimo oko toga. Isto izuzetno. Ovo su, kako oni to zovu, nosači za vijegdu, tako je, to se sad radi. Vidimo kako se to, svaki pedalj je veoma zahtevan, iziskuje puno sati. U koliko smena, ako smijem da pitam se sada? Tuneli se rade sve vreme, bez stajanja. U tri smene, nema stajanja. A ovdje se radi, pa tu interesu i samih izvođača. Ovo je most Koznička reka, kao što vidite i sami, on se naslanja na tunel. Ovdje ide visina šipova od 30 do 60 metara. Nažalost, pre par meseci smo imali jednog radnika koji je svojom greškom nije se vezao, ispao iz korpe i poginuo, i to se dešava, ali u bezbednosti maksimalno vodimo računa, posebno smo dali tu i imamo zanemarljiv broj nesrećnih slučajeva. Ovaj kamion, odnosno šta je to ovo, otvorit će nam kadar tunelu Manajle. Ulazni portal tunela Manajle, dužina 1808 metara je dužina ovog tunela, isto sa dve cevi. Ostalo nam je još oko 340 metara da se uradi, znači najduži tunel u Srbiji. Mi smo već na 1500 metara, već smo došli do najduže dužine tunela u Srbiji ikad napravljeno. Do duše, evo pogledajte kako izgleda iznutra, ali ne možemo da ga koristimo, nismo ga probili. Probit ćemo za dva meseca i taj tunel 2 do 3 meseca će biti probijen i to će biti 12. od 12 probijenih tunela. Dakle, radovi su u toku i kada se budete javljeni, vidim da neko čeka, nemojte misliti da ne vidim, ali nemojte mi zameriti, nikako ne želim sada prekidam gospodina Đurovića kad dogledam ove slike. Bitno je, dragi gledalci, da god da ste, ovo se gleda globalno, gledanost ljudi od Australije do Kanade, regionalno, posebno mi je važno što nas gledaju ljudi, naši ljudi, da god da su na planeti. I eto, radi se o ovoj našoj Srbiji, kao što vidite, radi se o nikakva, ovo je nešto što je realno. Evo, pogledajte kako izgleda, to je kod Vladičinog Hana, ovdje je visina 68 metara jednog stuba. Ovako sad preko televizije to izgleda, ne vidi se kolika je to visina i ostalo, ali je stvarno sve impozantno. Ovdje imamo 89 mostova, ukupno sa mostovskim konstrukcijama ima ih 106. Ukupno, da ponovim još jedno da vas podsjetim, 243 započeta mosta. A kada se sve privede kraju, onda to izgleda ovako. Malo pre smo vidjeli kako je taj deo deonice Vladičin Han Donji Neradovac izgledao prošle godine u ovo vreme, odnosno pre godinu i nešto. Evo kako izgleda danas. Ovo je snimljeno posljednjeg dana pre samog otvaranja. 26,3 km. To smo naslonili na deonicu Donji Neradovac, Srpska kuća. Ovo je Vladičin Han Donji Neradovac, a posle toga je Donji Neradovac, Srpska kuća. Tako da mi sad imamo 34 km autoputa u paketu i imamo deo 8 km koje rade Putevi Srbije. I onda će taj deo skroz od Vladičinog Hana do granice biti spojen. Drugim rečima, ostaje nam kao najteži deo za prvu polovinu sljedeće godine od Grdelice do Vladičinog Hana, tih 28 km gde sad pršti, kao što je prošle godine prštalo, tako je. Pršti, Boga mi pršti. Sad gledamo ove predivne kadrove snimljene, naravno, dronom, jer samo tako može ovako lepo da se vidi. I ono što je rekao, ja mislim, premijer, dok je dolazio upravo ovim putem, da to izgleda kao gledalo, da imaš utisak da si u avionu, za vreme jednog mirnog leta. Pa meni... Nešto sporije od aviona, ali... Da, da.
Meni prijatelji, drugari koji dođu iz inostranstva kažu da kvalitet puta kada ga mi završimo, kao što je ovaj, je bolje kvaliteta nego što to sreću na... O Bogu, hvala se, prekrasno je levo i desno da tako nešto čujemo konačno. Ozbiljno. Dakle, ajmo sad ovako. Ajmo sad da pogledamo prvu reportažu. Draga koleginica će da nam to sada priušti. Broj 4 reportaža, upravo Vladičin hal, Doni Neradovac. Kada su, eto, ono što sam rekao, odeš tamo pa ne možeš da se staviš među one sve silne medije i kamermene i tako dalje. S tim što bih mnogo volio nikako da završim tu misao da naše kolege koje već odu dole i sve to lepo snime, osim što ćemo popiti dole kafu i da nam bude prijatno i ugodno i da sve to zabeležimo i pustimo to negde posle. E, to je važno. Pustite narodu da vidi što se radi. To apelujem na one sve koji su bili i koji će ponovno tamo otići zabeležiti ovo. U redu što snimite, nemojte da to bude posle u fioci, pustite ljudima da to vide za koji god mediji da radite. Eto, pođite našim primjerom. Dakle, broj 4, prilog reportaža Vladičin Han, Donji Neradovac, full ton da ga režio. Krenuli smo pre zore tog 28. novembra da bismo na vreme stigli na svečano otvaranje deonice južnog kraka koridora 10, Vladičin Han, Donji Neradovac. Izgrađena su 24 mosta, 6 nadvožnjaka i petlje Vranje sa svojim krakovima dužine 1,35 km. Deonica od Vladičinog Hana do Donjeg Neradovca ukupne dužine od 26,3 km podeljene na 3 poddeonice i to Vladičin Han Prevalac dužine 10,1 km, Prevalac Suvi Dol dužine 9 km i Suvi Dol Donji Neradovac dužine 7,2 km. Također je izgrađen i nov nekomercijalan put u dužini od 19,56 km sa 10 mostova. U toku izvođenja radova na izgradnji autoputa izvršeni su istražno-zaštitno-konzervatorski radovi na oko 11 arheoloških lokaliteta na ovoj deonici. O značaju izgradnje koridora za Srbiju govori činjenica da su sa nama bili predsednik vlade Republike Srbije Aleksandar Vučić, potpredsednica vlade i ministarka građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Zorana Mihajlović, predstavnik kreditora Svetske banke Toni Verhein, predstavnik izvođača radova grčke kompanije Terna Georgis Perdikaris i direktor koridora Srbije gospodin Dmitar Đurović. Kako su za ovaj uspeh najzaslužniji radnici kompanije Terna i desetine kompanija srpskih proizvođača koji su radili na ovom projektu. Možda ovaj put će predstavljati za vas način da dođete do cilja, ali za nas, za vladu i sve koji smo učestvovali, predstavlja veliki napor i trud za svaki metar koji smo uložili ogromnu energiju i stručno znanje. Što si mi ovdje, trebali prašati i djetre se Evharistijes, σε όλους τους εργαζόμενους που ενεπλάτησαν στο έργο, Σέρβους και Έλληνες, που εργάστηκαν σκληρά για την ολοκλήρωση αυτού του έργου. Good infrastructure in connectivity is critical to economic development. We see road construction and the adequate management of the road network as a critical condition for Serbia to create more jobs and create a competitive economy. In that respect, it's a great pleasure again to be here and to be part of this opening of this important stretch of Corridor 10 highway. Thank you. Dame i gospodo, dragi prijatelji, danas je veliki dan, ne samo za vas ovde u Pčinjskom okrugu. Danas je veliki dan za celu našu Srbiju. Prvi put, kao što je rekao i gospodin Verhein, posle mnogo godina otvaramo ovoliko dugu deonicu autoputa. 26,2 km, platili smo to 74 miliona evra, počeli smo sa stvarnim radovima 2012. godine, kasnili sa eksproprijacijom, bilo je mnogo problema, ali kada smo rekli da ćemo to da završimo, završili smo. Od Horgoša do Preševa, od Horgoša do Dimitrovgrada. Moći ćete svuda da idete autoputem najkasnije do marta 2017. a pokušat ćemo da to bude do kraja sljedeće godine. A danas kada pogledate ovu divnu pistu kako izgleda, jer zaista deluje kao pista, danas kada pogledate
da smo 30 km odjedan put pustili, da će ljudi moći da za 10-15 minuta skrate svoje putovanje. Do maja ćemo već da otvorimo 5,6 km Grabovnica-Grdelica. Ostaje nam još 28,7 km Grdelica-Caričina dolina Vladičin Han. I to ćemo da završimo, računajte godinu dana. I mi do svojih obećanja držimo i to ćemo da ispunimo. Hoću pre svega da se zahvalim vrednim srpskim graditeljima koji su bukvalno danonoćno radili, naročito u poslednje vreme, i pokazali da Srbija može da se izgrađuje i da Srbija može da napreduje. Hoću da se zahvalim i direktoru koridora Dmitru Đuroviću. Hoću da se zahvalim i potpredsednici vlade, ministarstvu građevina, Zorane Mihajlović, jer je njihova energija u mnogome doprinjela da napravimo ovakav rezultat i da napravimo dobre rezultate ovde. Hoću da vam kažem da smo pored ovih 26,2 km autoputeva i pri tome 24 mosta na tom autoputu, 10 nadvožnjaka, izgradili još 19,6 km sporednih puteva sa 10 mostova. Samo na ovom području 34 mosta. Ukupno u Srbiji u prethodnih godinu i po dana 316 malih i velikih mostova. Od onog malog mosta u Družetićima koji smo otvorili do velikog Pupinovog ili Kineskog mosta u Beogradu. Dakle, naš je plan da u 2016. da zaključno sa 2016. otvorimo i uradimo više od 500 mostova u Srbiji. I neko kaže ne vidi se. Možda se ne vidi, ali na kraju kada ovako nešto pogledate, možda neko ne vidi, ali čini mi se da dobri ljudi koji žele dobro svoje zemlji uvek to vidi. Srbija pobeđuje, Srbija ide napred, živela Srbija! Iskoristite sada šansu, javite se, molim vas ako to može da bude nekako brže. Izvolite, vi ste u programu, odakle zovete? Halo? Halo? Da, slušamo vas, izvolite. Halo? Izvolite! Halo? Nešto ne ide sa ovim... Dobar dan. Pa dobar dan, kažite šta treba, kažite. Dobar dan. Dobar dan! Pa nešto nije sa vezom u redu, ne čujem vas. Pa mi vas čujemo. Izvolite, javite se, ukažite, komentarišite od ovog trenutka, izvolite. Nešo. Molim. Evo, Nešo, veliki pozdrav za vas i gospodina Đurovića. Hteo sam, Hvala vam što ste pokazali ovaj video zapis sa koridora. Ja mislim da sad ovi prethodnici koji su se javljali posideće se malo zbog onih svojih komentara, tako da ovo je nešto svaki normalan građan ove zemlje može samo da se raduje. Velike pohvale za vladu Srbije i za koridore Srbije. Sada je jedno konkretno pitanje, plašim se da ne izlazim iz teme. Deonica obilaznice oko Beograda od Resnika do Bubanj Potoka, je li to u nadležnosti koridora? Ne. Nije. Ili nije, tu se događaju velike saobraćajne, mnoge saobraćajne nesreće sa gubitkom života naših građana. Ja ću dobro. Obilaznica nije u nadležnosti koridora, za to su zaduženi ministarstvo i putevi Srbije i na rešavanju tog problema i rešavanju i završetka autoputa i obilaznice oko Beograda se radi. Sve ono što je trebalo da bude započeto je započeto, sve što je ugovoreno, deo toga se privodi kraju, a deo od Tošinog bunara prema Surčinu pa prema Obrenovcu, taj deo kraka se trenutno ugovara. Ovo ostalo je isto u procesu ugovaranja, tako da verujte da je sve u toku i da je cilj ove vlade, ne gledamo politički, nego gledamo kako da se završi sve ono što je o čemu se godinama priča. Zadatak ove sadašnje vlade i mora da bude zadatak bilo koje buduće vlade da završi sve što je planirano, sve što je započeto u narednih nekoliko godina. Da se rastereti grad, da se rastereti saobraćaj kroz Beograd i da se bezbednost saobraćaja podigne na najviši mogući nivo.
Dobro, ja sad predlažem da pogledamo izveštaj o vremenu u ovom satu, a onda u drugom satu ćemo pogledati izveštaj Automoto Saveza Srbije. Da pogledamo kako nas vreme očekuje do kraja dana, onda očekujem i uključenje Laste, to bi mogli sada da obavimo. I onda ćemo naravno imati još jedan čitav sat da pokažemo još puno atraktivnih slika, vrlo ekskluzivnih koje do sada niste imali prilike da vidite, ali prvo naravno vreme. Sponzor vremenske prognoze, saobraćeno preduzeće Lasta. U Srbiji oblačno i osetno hladnije sa kišom, u planinskim predelima iznad 1000 metara sa snegom. Više padavine očekuje se tokom jutra i pre podneva. Sredinom dana u severozapadnim, a posle podne i uveče i u ostalim predelima prestanak padavina i delimično razvedravanje. Duvaće umeren do jak severozapadni vetar povremeno s udarima do 70 km na sat, uveče u slabljenju. Najniža temperatura od 4 do 8 stepeni, a najviša dnevna od 8 stepeni na severu i zapadu do 14 stepeni na jugoistoku Srbije. Posle podne i uveče temperatura u padu. U Beogradu oblačno i osetno hladnije sa kišom, krajem dana prestanak padavina. Duvaće pojačan vetar. Najviša dnevna temperatura do 10 stepeni, uveče oko 3 stepena. U četvrtak tokom jutra ponegde magla i slab mraz, tokom dana promenljivo oblačno i suvo. U toku noći jačano oblačenje sa kišom. U petak oblačno i svežije sa kišom, u planinskim predelima sa snegom. Za vikend promenljivo oblačno i u većini predela suvo sa sunčanim intervalima. Tek ponegde sa kratkotrajnom kišom. Očekuje se toplije vreme, naročito tokom nedelje. Najviše temperature ponegde i do 20 stepeni. I izveštaj Laste sledi. Izvolite, dobar dan, dobrodošli. Halo, dobar dan vama i vašim gledalcima. Lasta svoje putnike danas 24.2.2016. godine vozi po redu vožnje koji važi za radni dan, što znači da u linijskom saobraćaju bit će uključeno 533 vozila, planirano 5344 vozila. Do ovog uključenja prema pristiglim informacijama svi naših dispečerskih centara saobraćaj se odvija bez zastoja i kašnjenja. Za danas nisu predviđeni bispolasi. Što se međunarodnog saobraćaja tiče, danas ćemo ispratiti Amsterdam, Pariz, Prag, Bratislava, Lion, Milano, Beč, Linz, dolasci iz Linca, Ljubljane, Splita, Ciriha i Rijeke. Za sve dodatne informacije o polascima, dolascima u autobusu kao i cenama karata, naši putnici mogu dobiti tokom 24 časa na telefon 0800-334-334 ili 334-8555. Dežurna ekipa Info centra svim vašim gledalcima želi prijatan dan, putnicima i voznom osoblju sretan put. Toliko za ovo uključenje, srdačan pozdrav iz Info centra Laste. Hvala vam zaista puno na ovoj informaciji. Nekako smo uspeli da uspostavimo kontakt sa vama, iako nam nešto danas to teško ide. Molim gledalce, oni koji budu pokušavali u nastavku našeg druženja sa gospodinom Dmitrom Đurovićem, direktorom Koridora Srbije, da imaju malo razumevanja i strpljenja i nekako ćemo da pokušamo da to dovedemo red za vreme te neke pauze, prvog poluvreme kad se završi, idu vesti, pa ide malo reklama, pa ćemo ponovo biti zajedno sa vama u studiju. I sada bih volao ovako da mi kažete i da mi pokažete, gospodine Dmitri, da završimo možda ovu priču do kraja ovog prvog poluvremena našeg druženja, kako to u sportskom maniru kažem. Evo, gledam ovo, ja ću da budem, naravno, da se potrudim da ovo lepo držim. Evo ga. Dobro, evo ovako, ovde je znači završetak autoputa od Niša ka makedonskoj granici. Ovu deonicu Grabovnica Grdelica sad puštam u saobraćaj. Ostaje nam najteži deo kroz Grdeličku klisaru, znači Grdelica, Vladičin Han, 28,7 km. To će biti završeno delimično ovo i delimično u prvoj polovini 2017. godine. Znači, taj deo nam ostaje kao prioritet, zadatak i to smo napali iz sve snage. Ono što je interesantno da se vidi i da se pokaže, odavde sve do makedonske granice je skoro gotovo. 26,3 km. Tako je.
Ovo je već put koji ste koristili. 26,3 km Vladičin Han Donji Neradac. Donji Neradac od Srpska kuća 8 km pušteno u saobraćaju. Ovaj deo puta Putevi Srbije su započeli radove i bit će gotovo do kraja godine. I od Levosoja do granice, ako se sećate, na početku mog mandata završili smo, preostalo je bilo 800 metara, formirali, uradili ograde i pustili u saobraćaj tih 21 km. Znači, od Vladičinog Hana do Grčke vi imate skoro završen autoput i sad je sasvim druga slika, osjećaj, brzina i vožnja. Ljudi mnogo lakše već sad odlaze na more i slobodno mogu da se, kad razmišljaju o bezbednosti, da se sami uvere koliko je tu bezbednost podignuta. Ovaj deo napali... I komfor i udobnost i... Tako je, tako. Ovaj deo napali sve snage. Evo su tuneli, tunel Predene, evo ga tunel Manajle. Sa završetkom ovoga će biti završeno sve u prvoj polovini 2017. godine. Ono o čemu je bilo na početku emisije, o kilometrima, da li treba ili ne treba, ovo je završeno, pušteno, radi, koristi se i tako dalje. Ovo se pušta 10. aprila, iako je rok jun mesec ove godine, ali stigli smo da uradimo to i fokusirali smo se na preostalih najtežih 28,7 km. Idu vesti, vraćamo se u studiju. Sa nama je danas gospodin Dmitar Đurović, još jednom za vas koji ste sad uključili, direktor Koridora Srbije, i budite uz nas i u nastavku.